Dimitri moj, kao što sam obećao, u svakom videu Robuxu podijelit ću 25 Robuxa da možete igrati Bloxburg. Ako želite osvojiti, uđite u ovu grupu Marko KC i zapratite mene na Instagramu i negdje mi zalijepite svoj nickname pa ću vas odabrati. Kao što sam odabrao i ovo je tu legende, znači Isko. Nadam se da je ušao u grupu, stavio je svoj nickname. Pa ćemo probati ga ubaciti, kliknuti njega, nađemo, klikni. 25 Robuxa i to pošaljemo mu. To je to. Još jedno moramo dodati, još jednu osobu i to ćemo odabrati. Čekaj. Evo ga. Smrčekova 23 Wolf. Hajde da vidimo. Čekaj, ovdje. Tu, nadam se da je u grupi. Jeste, u grupi je. Ok. 25 Robuxa i pošalj. I to je to, štiteri moji. Kine, brzo trči, ide, Leon nas naganja, brzo, o, trči, i Leon je za nas, uglavnom štitri moji, danas bježimo, zlobnog Leona, Robloxu, šta, šta je bilo, ba, ne mogu te čekat, čovječe, vidi, jao, Tine, budalo jedna, hoćeš da te uhvati, pa, evo, čekam, evo ruka, jao, sad sam pao ja dolje, jao, ljudi, pa, evo, zbog njega sam pao dolje, dobro, hoće se ti respona, au, dobre, Tine, ajde. A de, Tine, pa nismo... Šta ovo bi, Buraz? Buraz, mine nešto zaškripilo. Nešto zaškripilo. U mene stolca me šini. Kako ovo da prođem? Au, šta je ovo neki... Neki laseri, neki... Tine, ovo je preteško. Ovo je Buraz moj preteško. Uglavnom, štitri moj, danas je Tinek sa nama tu, tak da mu brzo tam izgrbite se subscribe-om da dođe više do 100.000. Nemojte zabraviti lajkat. E, nis lajko video. Odmah da si lajko video. Aj, mene ganja. Kace! Ne. Di. Kace! Šta je? Pa ja nisam skočio na checkpoint! Budala. A što mi to nisi rekao? A nije ni meni skočio. Šta, checkpointi ne rade? Buraz misli da checkpointi ne rade ovdje. Pažljivo, znači ne rade checkpointi. Ljudi moji, neko nije radio, neko ko je radio mapu. Je krivo napravio. Ma, trebalo bi biti checkpoint, šta nije? Čekaj, znači idemo ovako. Stani. Jebem ti, Miša. Dobre, uspio sam, Tine. Au, neke lopte. Po loptama moram skakat. Evo me. Jao, vidi Derila. Buraz, čekam te. Dođi vamo, vidi Derila. Vidi ga. Dođi. Vidi Derila. Vidi ga. Dara, nije to Deril, baš fali mu. Bure mu fali, ali je Deril. Kužiš. Dobro. Ne. Dobro. Oj. Dobro, op. Kaci, trebaš, piše da treba udar tvoj kaktus jednom. Udri ga ti, probaj ga ti. Gdje? Čekaj. Evo vam, dođem. Ozmino, ja me troleš ili? Ne, dođem. Dobre, neko me prati. A Buraz, ti si, jao, šta si me dobio na neki put? Budala. Jaj, pa ne sam. Evo ga, našao sam vam. Buraz, vraća nazad, evo. Tu sam. Evo, dođem vamo. Pa dje vamo? A tu. Dobre. Šta lijevo? Buraz. A gdje si otišao? Ja izašao, evo, našao put. Evo. Ha! Ja sam izašao. Ma gdje? Ne. Oj, gdje me vratilo, Tine? Na Derilu sam sada. Jo, skoro sam pao. Ne, pao sam Derila. Pa šta je ovo, ljudi? Pa ja ću potrgat nešto. Kaka je ovo mapa? Ma šta je ovo, čovječe? Vidi ga. Dobre, vratilo me na Derila. Dobre. Čekaj. Op. Pa šta radiš ti, Tine, tamo? Bijem piju, vrak ju i šliju. Evo budala. Ma budala, ljudi moji, njega treba nekim žlepnut. Džepu. Evo ga. Žepu? Brate, ovdje ćeš da riđaš tol toto. Žepu? Nemoj, molim te. Žepu? Šta je ovo sa... Čekaj. Buras. Au, negdje me portalo. Ne, šta vraća me? Šta je ovo, ljudi? Dobre, tu sam kod tebe, šta je? Ja sam već dvije probao, ali ne smijem ti reći koja je prava. De reci, nemoj biti, nemoj me nervirati, Buraz vratit će me opet na početak, poludiću. Poludiću, Leon nas naganja, bježi! Reci mi! Probao sam za sad samo crven. Aj sad probaj, idemo, Tine brzo! Ajde, neću ti prvi, ne. Ajde! No neću, ja ću čekat ovdje, pošto mi brigo, neću sad. Možeš sigurno čekat. Čekat ću sigurno. Ajde, žluta, dobro.
Dobro, džubre, znam. Sigurno. A detine, ajde, de reci koji je prolaz. Dalje ne znam, brate, dalje. Sam sam na prvoj pao. Pokušao sam crvenu i naranđastu pao sam. Znači onda je... žutu. A, ne, ja mislim da je crvena sad. Jebem ti, Miša. Naranđasta je. I... naranđasta pa žuta. Buraz me jasno na početku sad. Opet. Pa da! Šta je ovo? Mala, ljudi ja. Moje, znači... Ma, ovo na maks. Najteža, brate, mapa je... najteža ikad. Znači, šta je ovo? Su zazli previše ove checkpointe. Do. Skoči, kad se... To. Skoro sam. Evo me, opet skačem po ovim loptama. Pa ljudi moji, pa šta je ovo za mapu? Šta je ovo? Ja moram, znači, sve iz prve proći. A još bježimo od toga. Vidi. Znači, dobro. Vidi Leona, tamo vidimo. Ovdje moramo... Već sam zapamtio i put i moram ići. Ja isto, buraz. Ovdje. Evo, ja kažem, zapamtio put i ja pogriješ iz prve, ono. Ja, evo Međuda, evo, Matea mi tu stoji. A je, ti još, a Matea... Dobro. Dobro. Sad se tu portamo. Ne, umro sam. Znači, koja je? Žuta je prva, jel tak? Ne, u sredini. A daj ti ne, nemoj trolat. Žuta. I kroz koju si prošao? Naranđastu, jel tak? Naranđastu. I onda je žuta. Nije žuta. A ti ne, zašto ne govoriš, buras, ponavljat moram cijelo vrijeme. Ne, ja si igrat više si... Evo, dobro. Žuta. Dobra, žurna. Naranđasta. I naranđasta opet. Ha! Dobre, riješi si. Jo, vidi od spajka one stvari. Nemo me zezat, buras. Joj, pa to je cijela Brawl Stars mapa. Ja, buras, kad vidiš ovo, Dobre. Što je ovo, Spike? Vidi ga. To su Spikerinos. Spajkići. Op! I op! Juuu, vidi me! Prošao sam. To sam prošao. Šta ovo gore, idemo. Ljud moj. Ajoj. Ovo ne. Ne. Ovo ne podnosim. Ne. Ljudi moj, ovo mi je baš brutal. Šta je lakše od ovoga? A nije to teško za proći, nego to je... annoying. Znaš šta to znači? Znam. Koji je pravi put? Buras, ti si još o drugim. Ne! Daću ti ja drugi put, jes čuo? Jo, koji je lakši put? Šuti, jel te vratilo? Joj, ljudi! Joj! Neću proći. Ne! Ako me vrati na početak, potrgaću nešto, znači ranđat ću na maks! Ne! Au, vratim me na početak! Buras! Joj! Ovo je najgora mapa ikada. Šta je ovo za mapa? Čekaj, ne lažeš ti ne 100%, ne da mi si ispočet. Ne, ozbiljno, brate, pala sam sad tamo. Dobro, okej. Hvala, malo sam te zezo, aj, dobro. Ne, džubre, jedno, sad sam... Sad ću ti, prešar stvori bura, znači ima da žljazneš dao naši života. Gdje ću past? Ne tu, stani, brate, vrat se bez zancije. Propašeš kroz to dole. Kroz šta ću past? Kroz to dole, sad sam ja propao kroz to dole, zato sam se vratio. A kam moram onda ić? Nazad, vamo. A gdje, nemoj se zezat? Gdje propadneš? Po kroz to, sašvit. Ajde, čekam te. Buraz, nije uopće problem. Ajde, brzo. Sašvit. Ajde. Hop, tine, hop. Ajde. Nemoj me sam gurat. Dobre. Ma briga mene sam da ja prođem. Dobre, tu sam na checkpointu. Dobro, idemo gore, hop. Jao, ti ne vidi ovo. Buraz, znaš kak je teško ovo. Buraz, ko će se climbat ovak? Dobro. Ne, a znaš koliko mi falilo? Da je pazi, stisi se u zid, ti ne. Hop, juj, dobre. Joj, prošao sam. Bravo. Ne, a Buraz, znaš mi neće? Brate. Šta je bilo? Vin! Čekaj. Pobjedli smo. Čekaj, stani, ne mogu, bez mene, nemoj. Čekaj, Tine. Op, dobre, ušpio sam. E, dobre. Kak si gore došao? Aha, još ima jedna strana. Ne, sam sam skočio preko te treći, gore na vrh. Čekaj. Ma sam sam skočio gore, buraz, ufatlo me na rukama i to je to. Čekaj. Ma zaleti se, brate, pravo i samo u lijevu stranu i prbacite. Dobro, oba, dobre. E, tako. Dobro. I sad sam odate tu dole, sad skoč sam gore. Ne, kako nekak me klizne dolje, ne znam zašto. Opa, dobre. Evo me, Tine! Juvin! Pobjedili smo, Tine! Šta dobijamo?
Dobijamo kiflu. Ako se bacimo... De, Tine, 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 Tine. De se baci ovdje dolje. Aj, baci se, možda nešto dobijemo. Aj. Aj, bok. Aj, bok, Tine. Uglavnom ti tri moji. Ja se nadam da ste uživali ovom videu. Nemojte zabraviti zaštititi like, subscribe-ajte se na moj kanal i naravno i kod Tinexa. Mi se vidimo u sljedećemu. A do tada, dati sami veliki, veliki pozdrav. We'll be right back.